Pa veoma je bitno imati kontinuitet u očuvanju našeg nasleđa, bez obzira na to da li se radi o nepokretnom nasleđu ili u ovom slučaju o nematerijalnom nasleđu koje zapravo možda jeste ugroženije, jer objekti će sami po sebi preživeti ono koji su preživali stotine i hiljade godina još neko vreme. Ali kada se radi o nematerijalnom nasleđu, veoma je važno da se ono zabeleži i kroz fotografiju na druge načine i da se predstavi javnosti i da se na kraju krajeva shvati koji je značaj očuvanja i održanja u ovom slučaju starih zanata. Koliko će biti dugo otvorena izložba? Izložba je ovde otvorena 10 dana i organizovana je u sklopu obeležavanja Dana evropske baštine, čija je ovogodišnja tema posvećena starim zanatima, gde smo mi iskoristili priliku da ovu izložbu donesemo u Niš i otvorimo je u ovom prostoru, nakon što je ona bila u etnografskom muzeju u Beogradu.